Energetska situacija u Srbiji za sada je stabilna i nema najave restrikcija, ali visoke temperature, povećana potrošnja električne energije i nizak vodostaj Dunava predstavljaju dodatni pritisak na energetski sistem. Urednica portala Energije Balkana Jelica Putniković upozorava da bi građani trebalo racionalnije da koriste električnu energiju kako bi se izbjeglo dodatno opterećenje sistema. I mislim da bi u stvari neka osnovna poruka svima bila da treba da stvarno probamo da štedimo električnu energiju, da nam ne dođe takva neka situacija da jednostavno je nema. I sad se pokazuje zapravo koliko je bitna ona energetska bezbednost i stabilnost svake zemlje ponaosob. Racionalna potrošnja, kako navodi, nije samo pitanje nižih računa, već i odgovorno korišćenje resursa. Ne radi se o tome da ćeš je platiti ili tu električnu energiju ili vodu, nego se radi o tome da zaista treba da se ponašamo racionalno da bi toga bilo za sve nas. Nizak vodostaj Dunava već otežava riječni transport, ali za sada nema problema u radu termoelektrana, niti je ugroženo snabdijevanje rafinerije nafte u Pančevu vodom za hlađenje. Mislim da ćemo mi morati da kažemo da zapitamo inženjere, mašince i već kojih struka kako da u buduće jednostavno ne razmišljamo da li će biti dovoljno hladna voda u Savi da se hladi. U stvari mi imamo Dunav, Dunav nam je tu, ali Sava je teče pored termoelektrana u Obrenovcu. Znači možda ćemo morati i tu da menjamo malo tehnologije. Ona upozorava da bi ukoliko suše i visoke temperature postanu sve češće, energetska postrojenja morala da se prilagođavaju novim uslovima. Znači, Kostolac radi normalno i sad je samo pitanje zapravo hoće li porasti potrošnja električne energije toliko da ćemo morati možda neke veće količine da uvozimo i to je sad samo pitanje hoće li Rumuni srediti tog Dunava, to jest vratiti ga u staro korito. Oni su najavili čak da će neke barže sa kamenom da potope da bi jednostavno vodu preusmerili. Ja mislim da se to može uraditi. Naravno, pitanje je da li je to dugoročno rešenje za Dunav, da kažemo nizvodno, i za Rumuniju, ali očigledno postoje i takvi modaliteti, jer sumnjam da su se toga baš sad setili. Verovatno je to postojalo kao ideja kada je i sama nuklearka građena možda.